Jedan nam treba, samo da počne da se para. Gde idemo odavde? Kad idemo? Ima neka ideja, ima neki plan. Da mi obećaš da nećeš više da se drogiraš. Svaki pandu u ovoj zemlji ima tvoju sliku, svaki čovek na ulici bez zna kako izgledaš. Vadi utruke. Krče mi creva, crko gladan. Misli na pi... Gde je Francus? Ovo je tortura. Gde smeš to? Ne možeš sa mnom ovako, bre! Da je dobro, nije. Da smo u ovnima, jesmo.